Dragi moji, pozdrav svima. Ovo je video za moju dušu. Dakle, ušao sam u malo jezero i mislim da je kao ovo crno jezero, međutim ima veliko i malo, koje nekada bude jedno, kada voda je visoka, onda ovog ostrovca to ovdje, ovo se kopno ne vidi, ali kada je ovako letnji period, onda se kao ta postane dva jezera. Kao. Ja sam ušao danas, nećete vidjeti mene, jer ova kamera bolje hvata ovo kada okrenem suprotnu stranu. Ja zapravo želim da zabeležim samo ovu lepotu i to dok plivam. Jednom rukom držim telefon i upravo sam se setio. Kažem u sebi, pre nego što sam uzimao ovo da snimim, pogledajte sve ovo nevjerovatno. Pre nego što sam ovo sve krenuo da snimim, proleti mi kako sam, kad sam bio u srednjoj školi i igrao fudbal sa drugarima, moja molitva je bila neće valjda. Znači kad sam ja u napadu i ne mogu da se vratim nazad. I kažu samo neće valjda. I nekad bude, nekad ne bude. Nekad primimo gol, nekad ne. Ali ta molitva je bila nekad uspješna, nekad ne. U svakom slučaju, sad mi je proletelo da sam ja se na taj način dečiji molio i ranije. Neće valjda. E sad, prvo kažem, pred dolazak sam poželio da ima ovih oblačića, nekih, bar nekih, jer mi one, pošto ja mnogo volim da slikam, daju nekako specijalan izgled nebu i na tim fotografijama onda bude i jezero i šume i kamen i onda i ti oblačići i oni nekako baš dodaju dinamiku tim slikama. I kad sam došao, nebo je bilo potpuno plavo, nije bilo ni jednog i ja sam rekao, Bože, mislim stvarno. Ali evo napravio. Mislim, nemam pojma kako to može se vidi stvarno na ovoj kameri, ali zaista je potpuno, potpuno